Dragi moji prijatelji, večeras, da li ćete me prepoznate, pa ovo sam morala da snimim šta se dešava večeras u mojoj hotelskoj sobi. To moram da vam pokažem, a moje lice, to što vidite, to ću tek da vam objasnim. Znači, izgleda, mislim, super šta sam sve radila danas, ali hoću da vam pokažem, znači ne obraćate pažnju na mene trenutno, jer je to prolazno na moje lice, ali pokazat ću vam ovo što se dešava večeras u mojoj hotelskoj sobi poslednje noći u Beogradu. I evo sad moram da zaustavim telefon, zato što moj telefon non stop zvoni, to je jedan koji koristim ovde u Srbiji, jer non stop stižu poruke sa Facebooka, sa Google Plus, sa ovog, sa onog akaunta, i sad ja to moram da zaustavim. Samo malo i da vam pokažem šta ja radim, kako provodim posljednje veče u Beogradu. Što se tiče mog lica, uopšte ne obraćate pažnju, to je sve prolazno. Jednostavno, to je posljedica onog što sam ja danas tu sve radila po Beogradu. Tako da, danas sam pričala s jednim prijateljem pa sam mu rekla takođe da bi me neko danas pratio tu gde sam ja bila i šta sam je radila, morao bi zaista mnogo da me voli, što je tačno. Evo, da ne gledamo više mene, pokazat ću vam moju sobu. Evo, pogledajte, ovo je moj veliki krevet. I pogledajte ovo. Ovo je jedna supa za mene. Ovo je Karađorđeva šnicla. Ovo je neko povrće za mene takođe. Ovo je, ja mislim, ajvar. Pogledajte, hleb, viljuške, nož, sve su mi doneli u sobu. Ja ovde pričam sa prijateljima, sa vama, sa nekim od vas, u stvari koji su se javili. Pričam na Facebooku, radim neke video, editujem takođe, ali ovo sam zaista morala da vam pokažem. Kako televizor, recimo, je tu na zidu, ja ga još nisam upalila jer nisam ni imala vremena, pošto sam auditor se otišla, a večeras došla. Tako da, moja prelepa soba ostaće upamćena po tome što sam ja zaista samo ovde prespavala, što je meni bilo važno, ali ovo je najvažnije, da vam pokažem kako ću sada jesti u krevetu. Jer sam zaista toliko umorna da nisam mogla dole da siđem da jedem u restoranu, a hotel mi je zaista prelep, imat ćete priliku da ga vidite, imam video o tome. Pozdrav, dragi prijatelji!